ta žena muže, kaže, šta će da ti kupim za rođendan? Eto ja, ako može, puška, molim. Ne može puška, volam, ko odlučuje u ovoj kući, ja ili ti? Ti ljubavi, ali kad bi imao pušku. Raja, vidimo se ponovo u Splitu i to u Lori, 20.12. s početkom u 20.00. Hit, regionalna hit predstava, kakva ti je žena, takav ti je život. Uživajte i nagovorite ženu da kupi puškicu. Adio, lijepi moj.